Danas je nedelja, mene kad si izaći taj video, 11.2. je. Nas troje, naš malac i moja užena supruga i ja idemo u nekakav kafić u Črnomerec. Tamo je nekakva udruga Priča je fora, meni se čini. I danas je na repertuaru Svi vodiči. Ili će biti priča, ili će biti nekakva predstava, nešto. Dajemo sve od sebe da stigneme na vrijeme, a sve sudeći ćemo stići. Jer od trga do Črnomerca nema puno. Nema danas neke gužve. Promet je okej. Sad kad nam se posveti tramvaj, tim bolje. I to je to. Eda, moja supruga je danas utisnula. Ništa, pa sve. Da. Ujutro smo se lijepo svi... A bi se sve mene bolje. Ujutro smo se svi lijepo dignuli. Tak. Na vas je opet razlo mene. Da. Poput ovim starom običajem. Da. Malac je imao noć igre, svi smo se igrali. Prvo sam na repertuaru... Opet se htio preko mene na pot. Da. Opet se preko mene na pot. Znate kak sam naveli, prvo sam ubio jedno tepet i ja, pa je mene. Vidio da ne ide. Onda je promijenio kompas i onda je išao na moju suprugu. Samo kad se supruga iznenadila, nju je skoro batio na pol. Tak da, ono... Znate, mi smo veseli trio. Tako da, eto... Šta drugo reći. Mi smo veseli trio. Zato jesmo, eko... Samo što se služili s nama po ulici. Da. I na kraju da vam izgledati. Ne znam, ljudeki... Ja znam da ljudi će rastu. I sve, ali juče je... Neke stvari su previše, da, i počeo sam pomalo dizati noge. Da. I ja vićem na njega da spustim, samo ime gleda i smije. Ne znam, morat ćemo izgleda doktorice, zvati nekoga i to priupitat šta sad dalje. Ništa, reći se ti da ne smije stajat, da mu ne smijemo da zvoli da stoji. A kaj bumamo onda cijekli noge, ko piletu. Tako da, eto. Ko piletu ćemo noga odsjeći. I to je to. Da još nije vrijeme da ješte rano. Dakle, je, a šta su vam to rano? On će biti napredan, on će biti napredan u tehnologiji. Da, bit će napredan, samo što će mu kićmo od naprednosti te stradati. O, riba, kaj da mi... I bit će ima lice ili živ. Ne znam, riba, gledaj. Nisam mu ja rekao da svi idemo. Kažem ono kad je tivčar, sineš prava kosu, ja vidim, on se rekao, digne na nogice i smijeti se fasom. Samo što ti ne kaže, o, da jeste matori, vidite šta ja mogu. A znam da nije rašalo, što da se zrame? Znam da to nije rašalo. Sve ja to razumim. Sve ja to razumim da to nije rašalo. A što sad ja radim? Riba. Nije neće rašalo. Ja to sve razumim da to nije rašalo. Bože mi. Jedno, to jako moramo... Da budemo nešto morali sa bakom ostaviti, jer to jako moramo bakom upozoriti. Da ne bi iskustala da se diže slučno na nogu. Da. Makar ja sumnjam da će on više biti sa bakom, ali... Biće u nadzoru nas ili tebi, mene,
i gotovo, to treba se paziti. Ali vidi za Luci mali, kaže, on se sam posjeća. To je posjeća, ali on, iako sjedi, on ne smije još na nogice, ne smije još pove. Ne znam, riba ne znam. Budemo ovaj tijan kontaktirali, ja ću posla doktoriti sutra mail, pa ću i šta ću vidjeti. Ništa možda ništa. Možda će reći što dogovoriti se na godak. Vidjeti na godak od terapije i sa svi će terapeutom razgovarati. Ništa, mi to kaže onda i više neće mi prijaviti. Tražit će nas. Razgovarat ću ja, kad idemo u petnicu gore, ja ću se pobiđenom porazgovarat što da li. Da, samo što ona tebi neke stvari govori, a da se šta desi, onda bi se pitao na koga mali glas. Znači, dok ja tebe puštam da ideš s njim gore, to je moja stvar. Eto, ljudeki, mi se lagano približavamo tramvaju, sve ide po redu našeg hoda i šta drugo reći, ako bude bilo vremena, javit ćemo vam se sa lokacije, ako ne, javit ćemo vam se svakako poslije, ako ne bude kiše, možda razvalimo koju šetnju, svratimo do bake, obavimo sve kaj treba i idemo do neka. Tako da, ovo. I to je to. Jednostavno, to je dobro. Okej. Okay. I tako da, kažem, sve ide po svom redu. Što bi rekli pomorci po redu plovidbe, a kapetanica je nešto ljuta danas, ne znam, valjda nije dobila novi trajekt i sad ćemo vidjeti što je, a krije se spremište, dobro, a krije se spremište, eto pomalo u ovom svetu videa se rastajemo, a u drugom setu ćemo vam se javiti ako budemo bili i omogućeni. Tako je. Evo. Eto. Mati ne treba jer ja imam novce. Koliko? Gotovine. Koliko? Imam 5, imam nekih. Uzet ću ja raz, svaki slučaj. Ću se spogledati da imam nekih 15 eura, ali gleda ne. Daj pa stavi. Aj. Eto nas klijek je na crnomercu. Stigli smo na vrijeme. Idemo samo do bankomata. Ajde da puno... Nemam, joj da ne zboravila sam. Potrošila sam ono da smo još učinu. Idemo ovaj tu Konzum. Ima, u njemu ima tamo i Zagrebačka i mislim da je Esterica. A pošto mi Konzum ne uzima naknadu, možda ima čak i tu negdje, samo malo. Možda čak se ne moram penjati. Možda se čak ne moram penjati skroz. Možda ima tu negdje banku. E da ba, možda kažem, nije mi baš ni strašno da se popnem. Zadam vremena imamo... Da, i rano uvodu. A nemam kurs. A znam. Triva patka preko same. Možem pismo na mrzlave. Ja morat ću se izgleda gore pinuti. Pa dobro, Bože moj. Opet ću se gore. U Konzumče. Nije mi strašno. Da me auto ne ispobire. Sada ljera. Da. To je zabira.
Mislim da se bankomati u onom velikom prolazu. A i ovo vrijeme je... Bože me sačuva. Ja ću se pop... Ma vrijeme je koma, ne. Vrijeme je koma. A je, to što kažeš, a i... Da prevučiš neku preko glave ili Jorga i nestala. A čuj. Ostatam dan. A čuj, koliko nas je mali izmorio. Joj, nemoj mi rezati bankomat. Če pa imati bankomat s vami. Dobro je. Bankomat s vami. Bankomat s vami. Pardon. Mami, da će mi to riješiti. Sada ću nam izvjeti. Ne znam, to mi je što. To je ta banka Zagreb. A probat ću vam. Vidjeti sekunda. Tuda. Rješili smo, odi se prvo moja draga. Odi. Da te vidi narod. Da se dive. Ostanemo u vodi ko patkama. I zapiva jednu poslovicu. Liva patka preko Save. Da. I sad samo pićemo. Mislim da bi to trebao biti taj lokal. Koliko sam ja gledam na internetu. Da bi to trebalo biti to. Da. Liva patka preko Save. No, ti pisam, nadar je tako. Je, baš i tako. U tom pismu piši. Čekaj, ja bih jela dobiti danas, to su mi 16. Ali su nam 16. je petak, a 17. je subota. Ne, onda ću dobiti petak. A knjiži 4.17. To je tako. I onda kad se kaže desi, onda imaš u banci da ti knjiži na 17. To ti, to ti ste... Ali banka ne radi subotom. Ne, to ti sustav knjiži se za nas. Sustav to radi. Ne radi subotom. Ali radi glavno. Ne radi naša banka. Sustav radi da noć. Oni će valjda 16. uplatit? A 17. po knjiži, da. To ti tak sa mojim bratom. Recimo neke nedelja i recimo neke nedelje koji datum i on ti mene knjiži da je skinio u petak, a knjiži mi na osmi, a osmi neke nedelje. I da se kaj desi, evo ti. To ti banka. A što je banka? A Bože moja, šta si? Znaš kako se ono kaže, bitno da ja imam para. A sada drugo lako ćemo. Ja tu mogu presjeći. Ja sad ne obilazim. Ja sad ja ću taj će nam meriti pet. Mislim da bi biti trebao biti. Nadam se da smo nekaj zaricali. Mislim da bi trebalo. Pa ću ne vidjeti. Koji je to broj? Vesport se zove. Kafe bar, je li to taj ili? A vazda je, ne znam. Čekaj. Ljudeki, mi se vidimo u idućem videu. Pozdrav. Tako, pogledaj na ovome.
Dragi naš, evo nas opet, mi smo sa našom fora pričaj završili. Fora pričom, dobro. Dvije priče je bilo, jedni su bili psići u ophodnji, a drugi su bili o nekakvim čudovištima. Tako je. E da vidimo, di mi možemo tu. Pa malo ćemo se vidjeti prošetati, lijepi dan. I onda... Pa dobro, sad je zagranulo sunce, pa možemo. Pa da, kaj. Dijelom pješke, pa na tramvaj, pa... Pa to ti kažem, da. To ćemo onda otići. Da je jednu sliku uberem, kad je ovako moja draga mirna, ko stup. Pa ne znam. No, tako, ljudeki moji, evo, zeleno. I tako, da. Bilo nam je fora. Da. Bila je i... Kako je to? Da, bila nam je... 5.8. Da, to vidiš, a to je lijepo, vidiš, ovako imaš firmu, obrt, fora, pričaj. Da. Ali recimo da to jako puno knjiga moraš pročitati i da bi tako nešto mogla izvesti. Znaš, to je i tako ljudeki, bojao sam se da ujutro, možda ste vidjeli u prethodnim videima da sam ja vuko pogasu malo, možda ćete vidjeti, a možda i ne. Jer smo se bojali da nećemo stići dosta tramvaja, nije bilo, da ćemo meca imati kaj je jarit. Tako da, eto, sad ćemo se malo prošetati pa makar do našeg Franje Tuđmana, pa ćemo tamo na tramvaj. I onda ćemo Vomeka malo prošetati s njime. I eto, sutra je na redu. To ćete vidjeti sve, znači sutra je na redu Konzum, idemo na gurmane. Da. Ako je moja supruga za. Idemo, da. I tako. Malo moramo snimati i tako. Dolazi nam Valentinovo nam dolazi uskoro. I tako, imat ćete jedan slatki video. Malo slajda, malo nijećete što smo ovih mjeseci radili. Da, sad nismo mogli snimati. Ja sam, ne, pa mogu sam, ali više sam fotkao. Da, ali bilo bi nezgodno da smo snimali jer su djeca. Pa dobro. I moramo pitati roditelje da li ga puštamo. A dobro, da, malo sam po fotku da se... Dobro, hoće druga stvar, ali snima druga stvar. Oh, pava se meni. Ma da, pa ne. Ja bi pava. Pa pavaj si. Imaš vremena sa domašćeve od lapica vremena. Da. Ako želiš, može tata voziti do Patrića pješice. Nije to. Tam ti budi dobrica. Pa ne znam kaj mu sinoć biti. Udobno se. Eto. Eto, ljudi moji dragi, lijep je dan, moja supruga nosi kišobran, to je kao bakica. I ovaj, bojao sam se kiše, bojao sam se kako smo javljivali, nevreme ovo, kako ćemo, hoćemo taksije, hoćemo, šta, kako, međutim, sve okej, to. Ispalo. Da. Tako da. Tako da smo sve sredili. Da. Eto. Doma kad dođemo, danas ako u dom, da napravimo prezentaciju. Da napravimo prezentaciju jednog novog tostera. Rostija tostera. Rostija, dobro. Jer ima s jedne strane mali kao toster, prekupni ima dio.
koji se mogu tostirati, kruh i ostale stvari što ide uz to. A vidiš, to je dobra stvar. A s druge strane su normalno ploče kao roštilje. Da, a vidiš, to je dobra stvar. Znači, dva u jedan, tri u jedan. To je odlična stvar. Je panda kod njega? Ne, mislim da je. Ili je dole, ja ne znam. Samo da pređem cestu, malo moram dati njegovu igračkicu. Evo, tu ću šta tam radim. O, pandica se za... Evo vidite. Ovo. Evo ti, Ivane. Tvoja panda. I opa, tako. To je podne već. Pa je, ak je počelo u pol jedan, u pola jedanaest. Sat vremena je trajalo. I tako, ljudi moji dragi, bilo nam lijepo. I eto, još Ivana moramo malo srediti da nam tako ne galami po kući, a dobro je djete, Bože. Dobro, bit će društveno djete, kao što je rekla ovoga. Da. Gospođa, još smo pričali što ima, što i vodi taj spora priču. Samo to vodi. Kao što je rekla i njezini sin, to dosta plakao, dok se mora se dubiti sve. I dok je u sjedalici auto sjedio, kad je bio okren, svi se suprotno stane. Prije što ću ga napred okrenio. Da. Tako da je. Čekaj se, ne namaknu ove kabele, mislim. Ne bi zapetlo negdje. I tako. Da, pa dobro. Kad ga se za njima samo malo postao živ, počeo se, to sam mi hvala nešto rekla, počeo se po rogicama penjati, a to još prerano, jako prerano. A ne znam, gledaj, ja mogu poslati sutra doktorici maila, kaj će ona reći, reći će odite na goljak i reći se to, možda je to, to je sad što ona što ova profesorica kaže, ona, to je sve neke tabele, a to je istina što nam priča, to daleko od toga, tako da. Da, kad se Lucin rano posijao, na, naš je već sad počeo uz ono vježbanje, kada ga vježba gore, a on doma neće ništa raditi. On zapravo se sam vježba, pa vidjela sam više puta u kolicima dok je bio, jer je u onoj svojoj ležalici, od ljudalici zapravo, ne ležalici nego ljudalici. On se sam posjedio, došao sam uz ovaj dio posjednje. Da. Mislim posjednje, ne posjednje se u pravom smislu riječi, ali ne još ono dosta kad bi rekla kao mi što možemo, nego polako. Čuj, drago mi je da daje neke, da daje neke znakove i to mi je kužiš. Fora, da on daje i da on to hoće i da on to ima za tim želju, tako da, eto. Da. Jel' tako imam? Da. I šta drugo reći, sutra je mlade in Konzum. Da. Kako vikend brzo prođe ovako. Da. Danas je nedelja, za čas to prođe neko. Stalno nekud idemo, stalno nešto radimo. Pa to ti je dobro, što? Pa ne, pa nekada sam bila loša. Sada kad bude bilo izleta i ovo, i onoga, i lodić. Nije mi prođe u ono, trenutku. Da. Odovo.
Zašto ljudi nekad ne paze? To mi nikako nije jasno. Smrt je zabio ovdje, nije nešto. U Mečku. Da. U Mečku se zabije smrt. I Mečku je šta. No. A to je tak, tanak je len vidiš u stanu. To je tak klin napravljen, plastični. Pa to svijet nije vidio. Pa ja bi rađe vodio Mini Coopera ili ne znam onog... To je još jednič na tako. To ti je... To ti je... Nova veća izačka. Ne, to ti je plastična kanta. Ja ovdje ne znam da ih. Tako. To je plastična kanta. Da. To ti je električna kanta. Da ću nam se drugari policajci maknuti, da mi možemo proći našim specijalnim vozilom. Kako je palo? Ovo je opet sve ovo. Aj. A ne pić? Da. Da. Vrti repić. Sad ćemo se vozit, da. Ajde, Ivane, nije. Ivane, evo ga. Neživčane. Ajde, smiri se. Sad si pod papa, pa ne možeš biti... Ne možeš biti nervozan. Ajde, dosta. Ne mreš bit gladan pa da su... U suhom si... Da. U suhoj si peleni. Lijepo sve je u redu, a da si nekako. Skaraj. Sici, sad ćeš kod bake opet kaže tu jest? Da. Malo se smije, ajde. Dobro. No. Ovo se puni da ćeš nekako stali. A, ne baš. Da, on baš. Je bio puzati. A ne kuže, bo ja ću ga stavim dalje. Ne kuže. A, ne. Ko cucka. Ajde, Ivane, sad ćemo biti kod bake pa kuže. Stavit ću te u zadnju sobu i kužit ću. Da. Stupim. Joj, ne znam, sve ti je to tako da... Na promjena vremena. Ovo je nenormalno, pa sve neće kiša padala. Rekao daj uzmi taj kišobran, ako će nas ono, ne znam, tako je bila nešto koja će pljusak zeti. Znači te ono kad si ti bila, rekao joj, jer moram nositi kišobran. Nikad ti ne znaš, može padat, može padat, može sve, a može, može se srušit, može se srušit na tebe, može se srušit na tebe ovaj kiša ko iz vedra ili nema. Ajde ljube. Eto sad ću nam se vas potajde. Čekaj. Davaj, izađe. Koga ti čekaš, majka ti? A jadnik. Tako ljudi nekako čekaju, ono. Stani čovjek više. Ja sam sve rekao.
Это наш мало спала. И так. А моя супруга Лука, та киша браном собака от 100 годины. И так. Что? Ничто. И что кажешь? Что кажешь на представ? Не хубаш нечто душевное. А че и прилагоджено е? Кто за клиницу? То далеко то. Кай. А че, то е так отлично на клинице. Добро, я не знам, мисля, че баш дочь глумци и нещо, но... Па, добро, мисля, ни аз мисля, а жена. Баш баш мисля. Да, да. Слава ли, паче, сега. Да, так и это. Да, господи. Ой. Вот, ну, как вчера ночь тут хочет быть мирно, тихо. Ой, сопа. А, ну, будем вот почекать, я думаю, что uno c'è talento e te li dici mi va solo il punto buongiorno zatvaramo vlog i to je to bilo nam je lijepo što ste se družili s nama pratite share like kao što kažemo na početku smo rekli 11 i danas drugi i u 11 ne u 9 sati smo negdje otvorili vlog u 10 sati tako nešto pola 10, 20, tako nešto. I sad završavamo, sad je 12 i nešto. Da. Vidi koliko pol jedan, ja mislim. Bite... 12, eto da. A 12 točno. A mi se vidimo i idućem videu. Do tako, share, like i to je to. Da, pozdrav. Pozdrav.